dan, dragi prijatelji, dobrodošli u PSG video kuvar. Za danas ćemo spremati svinjski stomak ili svežu slaninu u pivu. Svežu slaninu ćemo uzeti i za početak usoliti. Marinadu ćemo naneti na meso. Ovako spremljeno meso možete ostaviti nekoliko sati u marinadi ili preko noći u frižideru. Nakon što smo meso napunili, u pekač stavljamo malo ulja i prebacujemo meso. Poklopljeno ćemo staviti u rernu i peći od sat do sat i po vremena. Dok se meso peče, spremit ćemo prilog od belog luka, kiselih krastavaca, pavlake i majoneza. Hvala vam što ste bili uz PSG video kuvar. Prijatno!